Presrećna deca su potrčala ka kamionu iz kog su izašla dva Deda Mraza koja su im poželjela srećne praznike, a zatim podelila paketiće. Ja sam u udruženju, moje udruženje aktivno, postoji dve godine i aktivno se bavimo problematikom te dece i pomoći koliko god možemo. U ovom projektu učestvuju udruženja građana, udruženja samohranih roditelja, borba za prava, Laćarak, udruženje izbeglih interno raseljenih lica, socijalno ugroženih i nacionalnih manjina, budućnost Sremska Mitrovica i udruženje prognanih i ugroženih pravo na život 2 Laćarak. Ja sam u stvari ovu ideju zamislila i mogu da je realizujem i onda sam tražila decu kojoj da tako nešto uradim, da priuštim da im dođu Deda Mrazovi kamionom i šta ja znam. I naletela sam na udruženje Milenino samohranih roditelja gde dolazi do većeg broja dece od onoga očekivanog gde sam ja krenula sama da doniram. Paketići su podeljeni u okviru projekta Jedan paketić, jedan osmeh. Dobilo ih je preko 200 mališana. Lokalna samouprava Sremske Mitrovice već dugo godina sarađuje sa ovim udruženjima, podržava ih u njihovom radu, tako da smo se naravno priključili i ovoj jednoj lepoj akciji, podeli paketića za decu ovde u mesnoj zajednici u Laćarku. Ova aktivnost se prvi put održava u Laćarku, a nadležni ističu da neće biti poslednji, jer su, kako kažu, najvažnije aktivnosti one koje imaju za cilj sreću mališana.